Ništa nije htela da sakrije. Anđela Đuričić je trebalo da tokom nominacije izabere između Lepog Miće i Žane. Niko ni za trenutak nije sumnjao koga će da sačuva, ali su u njenom maratonskom govoru koje je tada održala dosta priča među fanovima. Na posledku to i ne treba da čudi s obzirom da je pevač zaista bio glavni zaštitnik Anđeli Đuričić u ovoj sezoni. Ona je i otkrila šta je poručila svojim roditeljima vezano za Lepog Miću kada im se direktno obratila preko Justina. O Žani sam rekla sve što imam, ništa se nije promenilo. Za neke stvari koje sam ja znala, onda treba da staneš iza toga. Što se tiče Lepog Miće, imam dosta da pričam. Kad sam ušla u Zadrugu 5 i Miće je bio izabran za vođu, a mene izabrao za omiljenu. Miće i ja smo se cele sezone svađali i mirili, uvek je bio tu za mene. Kad smo se svađali u Narod pita, uvek sam naglašavala da je on uvek tu za sve zadrugare, da je jako darežljiv i da je mnogim ljudima pomogao. Kad vratim te rasprave, bile su gluposti. Miću su pozdravili moji roditelji kad sam ušla i rekli su da on meni želi dobro i da kad god mi je loše da budem kod Miće i da će on da mi da očinski savet. Nisam pričala sa tobom kao i ni sa kim kad je sve počelo da se dešava, ali nisam mogla da pričam jer nisam verovala šta mi se dešava i mislila sam da mi je bolje da ćutim. Kad smo Zvezdan i ja ustali, Miće je tad saznao kao i svi. On je taj postupak osudio, ali podržao našu emociju i vezu u nastavku. Mi smo 3,5 meseca zajedno i on i dalje podržava i ja sam mu beskrajno zahvalna. Ja nisam mislila da me voli dok me ove godine opet nije izabrao za omiljenu. Znao sam da me gotivi, ali da sam mu posebnija